Ćao svima, ja sam Eleonor i danas za vas imam jedno video. Danas imamo pravu priču iza. I to pravu priču iza Disneyve princeze. Snimala sam jedan video još odavno, gdje sam pričala kao pravu priču iza svih Disneyve princeza, ali želela bih da obradim sada svaku priču posebno, zato što mislim da je to mnogo zanimljivije, tako da, da. Možemo da počnemo. Danas imam pravu priču iza Lepotice i Zvera, što je moj najomiljeniji Disneyev crtani i da, žela sam da to bude prva Disneyeva princeza koju ću da obradim. I da. To je moja omiljena princeza, moj omiljeni crtani. Nadam se da se slažete sa mnom. I sada ćemo da radimo pravu priču iza Lepotice i Zvera. Lepotica i Zver, prava priča, jeste dosta drugačija od Disneyve verzije. Mislim, Disneyve verzija je generalno inspirisana od jedne priče koja je u 18. veku napisana, ali prvo ću da vam ispričam pravu priču i šta je inspirisalo našeg dragu Volta Disneya, koji je vjerojatno sada zaleđen. Ovo je jako prava priča sa pravim ljudima koji su zapravo postojali, što mislim da je jako zanimljivo. I Zver u ovoj priči jeste čovjek po imenu Petrus Gonzalvus. Zvaćemo ga Petrus, ima jako komplikovano ime, ovo je zapravo njegovo pravo ime, koji je Pedro Gonzales, ali prebačeno na latinski, tako da... Zvaćemo ga Petrus. Petrus je imao jedan genetski poremećaj, jedno oboljenje, hipertrikozu ili također poznato kao Ambras sindrom. Što je sindrom gdje vam raste dlaka po celom telu, znači mnogo više dlaka nego kod normalnih ljudi, znači nekontrolisan rast dlaka na telu i po licu i telu. To se ovako na običnom jeziku naziva kao vukodlak sindrom, što mislim da je jako bezobrazno prema tim ljudima, ali jeste tako poznato i ja sam ga tako poznavala. Ne znam da li znate za onu porodicu koja je skoro, mislim, skoro, pre par godina bila dosta popularna, pojavivali su se na TV-u, išli su na lasersko skidanje dlaka zato što su imali taj poremećaj. Znači, radi se o genetskom oboljenju koje je, nažalost, neizlečivo. I također poznato kao vukodlakov sindrom, zato što podsjeća na vukodlaka jer imaju dosta dlaka koje bukvalno podsjeća na krzno. Naravno, može da se desi da ovo oboljenje zahvata samo neki deo tela, ali u slučaju Petrusom njemu je zahvatilo bukvalno celo telo, i lice, i ruke, i stopala, sve. Znači, za razliku od Zveri iz... Lepotice i Zveri, on nije bio začaran i nije bio zapravo princ koji je pretvoren u zver dok ne nađe pravu ljubav, nego je stvarno imao poremećaj koji ga je učinio zveri. Također, ova priča se dešava u 16. veku, tako da nije baš u timeline u kome se dešava Lepotica i Zver, zato što su moda, oblačenje i neke stvari iz ovog crtanog filma ukazuju da je vreme dešavanja neki 18. vek, dok je pravo dešavanje u 16. veku. Prava Zver zapravo nije bio princ, ali jeste bio vezan za kraljevsku porodicu. To jest, on je rođen 1537. godine na Kanarskim ostrvima, koji su španska ostrva, i zapravo u gradu Tenerifu, koji je kao glavni grad, pošto su Kanarska ostrva kao grupa manjih ostrva. Tamo ljudi su se ophodili prema Petrusu kao da je životinja. Zatvarali bi ga u kavez, zadavali bi mu živo meso, hranili ga kao da je životinja, ophodili se prema njemu kao da je životinja.
To je, da kažemo, njegovo detinjstvo i ne znam koliko tačno ima godina, ali on je poslat francuskom kralju Henriju II. Kao poklon 1547. godine, što je bio kao poklon za njegovo krunisanje. I kada mu je stigao Petrus, Henry je želeo da ide drugim pristupom, on njega nije smatrao nekom životinjom, smatrao ga je čovekom i želeo da proba da neki, da kažemo, kao eksperiment na Petrusom. To jest, on je želeo da mu pruži najbolje moguće obrazovanje i da, tim, s obzirom da on nije imao nikakvih mentalnih problema, znači samo imao višak dlaka na telo, on je mogao sasvim normalno da funkcioniše i zapravo je dobio jako, jako dobro obrazovanje, a znao je tri jezika. Želeo je da ga pretvori u uglednog čoveka i on mu je zapravo promenio ime iz Pedro Gonzalesa u Petrusa Gonzalusa. On je dobio najbolju odeću, hranu, najbolje obrazovanje, bukvalno ono, kraljevsko obrazovanje. Kraljevski parlament, sud, ti prosto važni ljudi u tom kraju tada su bili jako zadivljeni time što je Henry uspeo da uradi sa njim, i on je bio član tog kraljevskog parlamenta, međutim uvek su gledali na njega sa visine, iako je on bio dosta pametan, obrazovan, verovatno obrazovaniji od njih, ali su oni dalje gledali nekako na njega ne kao jednakog. Gde u ovoj priči dolazi Bela? Zapravo je nakon smrti kralja Henrija II. 10. jula 1559. godine na presto došla njegova žena, udovica Katarina Medici, i zapravo je ona želela da uradi nešto drugo sa Petrusom. Želela je da mu nađe ženu i da vidi da li će njegova deca takođe imati taj sindrom kao što ima i on. Našao mu je ženu, devojku po imenu Catherine, koja je bila ćerka jedne od spremačica u dvorcu, i oni su zapravo prvi put upoznali na dan venčanja. Ona nije znala za njegov poremećaj, za njegov sindrom. Ne znam kakva je bila njena reakcija, ali sa nekih slika koje mi imamo, reklo bi se da su se možda i voleli. Sada ne znamo kakva je bila njihova zapravo veza, ali oni su imali 7 dece, tako da definitivno je uspeo taj eksperiment da se vidi da li on može da ima decu, i od 7 dece 4 su imali Ambrozov sindrom. I to je jako zadovoljilo kraljicu, zato što je uspela da stvori još tih stvorenja zveri. Nakon smrti kraljice Katarine, oni nisu više imali, da kažemo, tu zaštitu u kraljevskom dvorstvu, tako da su rešili da krenu da idu po Evropi, išli u razne gradove i zemlje Evrope. Završili su u Italiji. Oni su zaposleni, to jest bili su kao vlasništvo, da tako kažem, vojvode Ranuccio Farnese. Ovaj vojvoda je rešio da napravi puno slika ove porodice i imamo dosta slika Bele, Katarine i Petrusa i njihovo 4 dece koji su imali ovaj poremećaj. Nemamo slika a ostalo 3 dece koji su bili normalni, ali ono što je jako strašno što se desilo jeste da je ovaj vojvoda 4 dece koji jesu imali Ambrozov sindrom poslali kao poklon, bukvalno prodali nekim uglednim porodicama, zato što je to u to vreme bilo, ako imate tu zver, vi ste neka, ne znam, nija, mnogo opasna, jaka porodica, tako da jako, jako uznemiravajuće da su im zapravo oteli decu. Ne znamo šta se kasnije dešavalo, ne znamo puno o njima. Znamo da su bili u braku više od 40 godina, što je jako dugo, i sada je postavlja se pitanje da li su se oni uopšte voleli, s obzirom da su lepotica i zver priča o ljubavi. Postoji jedna slika na kojoj Belle drži Petrusa za ovako rame, što kažu da su
slikari u to vreme tako crtali ljude, da bi predstavili da su oni zapravo zaljubljeni i da se vidi da postoji ta veza između njih. Tako da, moguće je da su se voleli. Ono što poslednje znamo o njima je da je Catherine umrla 1623. a Petros nešto pre nje. Ne zna se tačno kada je on umro, verovatno zato što nije imao sahranu, jer je on bio zver i... Ne znam, mislim da generalno niko nije imao neke dobre namere sa njim, trebao je da živi sasvim normalno kao i svi drugi ljudi i nadam se da ljudi koji danas imaju poremeće žive koliko toliko bolji život. Poslednji put se pominje 1617. godine kada je bio na krštenju jednog od njegovih unuka i ne zna se ništa posle toga o njemu, verovatno je ubrzo nakon toga umro. Uglavnom, jako je tužno da čujete kako su se ljudi ophodili prema njemu, iako mislim da je najviše Henry II imao neke, da kažemo, dobre namere prema njemu, zato što je želeo da mu da svoje obrazovanje i sve, ali na kraju ova priča inspirisala jednu od najvećih ljubavnih priča na svetu i zapravo je 1740. izašla jedna priča koja je, ja mislim, priča koja je inspirisala Lepoticu i zver, zato što je baš slična crtanu Lepotici i zver. Gabrielle Suzanne Barbot de Villeneuve je izbacila zapravo priču koja se zvala Lepotica i zver i priča je jako, jako slična priči o Lepotici i zveri. Razlika je se što se zapravo ova Lepotica zvalo priča Lepotica, a ne Belle. I uglavnom priča je tekla relativno slično. Imamo porodicu, zapravo porodica Lepoticina je bila jako bogata i iznenada su izgubili svo bogatstvo i morali da žive jako drugačijim životom nego na ono što su navikli i Lepotica je bila jako skromna i uvijek je žela da pomogne svima, dok je imala dve sestre koje su bile jako grozne, bezobrazne i podsjećaju dosta na zle sestre iz Pepeljuge, ali imamo isti scenario gde je njen otac u šumi, to jest išao je da obavi neke poslove i da uradi nešto kako bi zaradio novac, međutim izgubio se i završio u šumi, naišao na jedan zamak i kada je ušao unutra nije bilo nikoga, mislio je da nema nikoga, na stolu je bilo posluženje, hrana, on je jeo i legao da spava, ujutro se probudio, krenuo nazad i uzeo jednu ružu, zato što mu je Lepotica zatražila da mu donese ružu. I zapravo je tu zatekao zver, on mu je pripretio, to jest rekao da ostane tu, međutim, ovaj starac, to jest Lepoticin otac, ga je zamolio da ga pusti i na kraju on ga je pustio, ali je rekao da pošalje jednu od njegovih ćerki kod njega kao kaznu i kada se zapravo vratio, Belle se ponudila da ona ode s obzirom da je on zbog te ruže završio tu gde jeste, tako da je ona otišla tamo i oni su se od starta lepo slagali, za razliku od inače ovako Lepotice i zveri, ali se također razvila neka ljubav, to jest Lepotica i dalje u početku nije imala nikakvo osjećanje prema njemu i nije želela da ima nešto s njim. On je nju, 3 mjeseca koliko ona živjela kod nje, oni su svako večer imali večeru i on bi je svako večer zaprosio, ona bi svako večer odbila. I u jednom trenutku, nakon tih par mjeseci, počeo je da je jako nedostaje njen otac i želela je da ga vidi i zver je pustio da ode da vidi oca, ali je rekao da ako se ne vrati da će onda umre od tuge. Ona je zapravo nakon, ne znam, možda 10 dana koliko je bila kući imala san kako kako zver umire u bašti i vratila se nazad tog istog dana da vidi šta se dešava i zatekla je zver baš tu gde je i sanjala i uspela da ga spasi, on se pretvorio u princa i bukvalno mislim je ista priča kao i priča Lepotica i zver, samo što je onako malo sve ulepšano i da. Ali generalno mislim da je jako lepo što je ova ljubavna priča Catherine i Petrosa inspirisala Lepoticu i zver i što se
ne znam, mislim, najviše mi je tužno u celoj priči što su se ljudi tako ophodili prema njemu. Nadam se da ljudi danas koji imaju taj sindrom mogu da žive koliko toliko normalno i da ti laserski tretmani to mogu da im pomognu. Jako, jako tužno način na koji su se svi ophodili prema njemu i njegovoj deci. Ko zna i oni kakav su život imali nakon toga. Da, uglavnom, to je to što se tiče ove prave priče iz Lepotice i zveri. Nadam se da vam je bilo zanimljivo. Meni je lično ova priča jako zanimljiva i jako nekako lepa, zato što je iz tragičnog života Petrosa izašla ovako lepa priča i što će on nekako zauvek da živi kroz ovu priču. Tako da, da, iskreno se nadam da su oni zapravo pronašli tu ljubav i da su Petros i Catherine bili stvarno zaljubljeni, zato što mislim da bi to bilo jako lepo da on bez obzira na sve što je proživao u životu i što je bio proglašen kao zvera zapravo našao pravu ljubav. Tako da, da. Uglavnom, that's it. Nadam se da sam video dopao. Ako je zavisno ga, lajkujte, subscribe se na moj kanal ako već niste radili i uključite notifikaciju na dugme da bi vam stizalo obveštenje za svaki moj novi video. I da, čuvajte se, nadam se da preživljavate ovaj period. Neka traje što kraće i da se vidimo u nekim boljim okolnostima. Da, vidimo se u sledećem videu. Ćao!